Završena je utakmica petog kola doigravanja za popunu prve srpske regionalne lige, meč između Smedereva i Novog Pazara 72-68 za smederevski tim. Mnogo teže nego što je bilo ko mogao da pretpostavi. Smederevci su čak izgubili prvo poluvreme sa 10 razlike i tek u krajem treće četvrtine uspeli su da sustignu Novi Pazar, ali se do samog kraja nije znao ishod. Nakon ove utakmice Smederevci zbog u daljem toku idu u goste kod Kraljeva, Vratkovo, gde će igrati protiv Poleta, tima koji isto kao i Smederevci ima samo jedan poraz. Smederevci su ovde slavili sa 3 razlike, manje od toga ne sme da bude ni tamo. I ako budu poraženi, ne bi trebalo da bude više od 3 poena. O tome razgovaramo sa najmlađim u timu, Aleksandrom Milutinovićem. Aleksandar Milutinović nije ulazio u igru, ali je deo ekipe koja je danas imala veliki školski čas, ali tako? Tako je, ova pobjeda nam je mnogo značila. Znači, čestitam prvo ekipi protivnika, zaista su bili odlični do treće četvrtine. Mi smo malo posustali u prvom poluvremenu, ali hvala Bogu uspeli smo da se vratimo i da utakmicu lepo privedemo kraju. Nadam se da nam je ovo jedna šok bomba i da će nam dobro značiti na toj utakmici u Kraljevu. Neverovatno, ja sam očekivao da ćete vi kao i na gostovanju u Novom Pazaru pobediti sa 20 razlike, ostalo momci su iz Novog Pazara, meni barem tako izgledali mi kao malo iskusni rekreativni tim, ali boga mi su pružili fantastičnu partiju, tebi im čestitati, ili tako? Tako je, ja im čestitam, ali kažem vam, nismo bili ni kompletni, 2 veoma bitna igrača nisu nastupala danas, ali kako se zove, morali smo to da rešimo malo bolje, ali kažem, nadam se da će nam ovo iskustvo značiti i da ćemo na osnovu njega uspeti da pružimo mnogo bolju partiju u Kraljevu. Taj meč se igra narednog vikenda, ili tako? Tako je, narednog vikenda gostujemo ekipi Poleta u borbi za to prvo mesto i za taj ulazak. Verujemo u pobedu i nadamo se da ćemo igrati što bolje i da ćemo biti kompletni. Ja vam želim mnogo uspeha. Nadamo se da će vas i sreće malo pogledati i da će suđenje biti objektivno. Hvala puno, prijatno, sve najbolje. Eto, čuli smo Aleksandra Milutinovića, njemu i njegovim saigračima želimo mnogo sreće u Kraljevu narednog vikenda i naravno da se u tim vrate Stefan Torbica koji je zbog obaveza u basket timu Beogradskog Partizana bio u Moskvi ovog vikenda i naravno da se od povrede oporavi iskusni Boško Jovović. Toliko iz gradske dvorane, a mi čekamo dobre vesti narednog vikenda iz Kraljeva u doigravanju za popunu prve srpske regionalne košarkaške lige.